Javno preduzeće Komunalac nabavilo je 100 novih kontejnera koji će već sutra biti raspoređeni u gradu, kao i mobilijare, klupe i korpe za smeće. Na ovaj način Komunalac polako normalizuje rad, iako je punim kapacitetom radio i u vreme vanrednog stanja. Početak nekog našeg investiranja, dakle prošli smo ovaj period i krećemo sa ostvarivanjem našeg investicionog plana, tako da smo ovih dana kupili 100 kontejnera i to bih želeo da kažem i vama i građanima. Verovatno će od sutra početi izmena na ulicama. To su one naše stalne investicije, kažemo, u kontinuitetu. Svake godine se trudimo da kupimo 100, 120 kontejnera da bi nam na ulicama oni izgledali lepo, i tako je evo i ove godine i pored korone. I danas ili sutra bi trebala da stigne jedna isporuka mobilijara, tu su one lepe klupe, one kante za smeće, i sve bi to trebalo da košta negde oko 4 miliona dinara. Investicioni ciklus bio je prekinut tokom vanrednog stanja, kaže Tolić, a sva pažnja bila usmerena na pojačanu dezinfekciju ulica, trgova i javnih površina natrijum hipohloritom, koji je deljen stambenim zgradama i vlasnicima kuća za dezinfekciju. Dovoljnih količina ima i sada, kaže Tolić. Radili smo i ono što nam nije po programu, dakle vi znate da u programu imamo određeni broj ulica, to je oko 100, 109 valjda ulice je bilo obuhvaćeno programom, ostale ulice nisu bile predviđene za pranje, a ništa nije bilo predviđeno za dezinfekciju, naravno, ali smo sada, kažem vam, radili sve ulice, radili u toku dana i u toku noći, radili smo dezinfekciju trotoara, onih većih površina gde se okupljao narod. Trenutni neki presek sa prihodima i rashodima, kako smo izašli iz tog vanrednog stanja, čini mi se da ćemo negde imati manjak prihoda od negde od 12 do 15 miliona dinara, vidjet ćemo kako će se završiti maj. Najveći udar normalno bio je u aprilu, veliki broj radnji je zatvoren i mi im nećemo slati račune za april mesec. Vreme vanrednog stanja ekipe Komunalca iskoristile su za uređenje zelenih površina, sadnju ukrasnog bilja, obeležavanje ulica, prikupljenje smeća, kaže Tolić, i dodaje da je za dva meseca prikupljeno 150 tona smeća više nego u istom periodu prošle godine. Zelena pijaca sa ukidanjem vanrednog stanja ponovo je počela sa radom, ali uz poštovanje svih mera prevencije u cilju sprečavanja širenja virusa COVID-19. Objekat za prodaju mlečnih proizvoda i dalje ne radi subotom. Da li ćemo od ove subote krenuti ili ćemo odložiti za još jedan vikend, vidjet ćemo. To je mali prostor, puno je unutra prodavaca, puno se ljudi okupi, tako da smatramo da je još pod nekim rizikom. U toku nedelje, kada su radni dani, dole je dva ili tri prodavca, mnogo je manji broj ljudi, manja je frekvencija, tako da za sad je odluka da taj objekat ne radi, vidjet ćemo dokad. U Komunalcu je trenutno zaposleno 148 radnika na neodređeno vreme, dok se neophodna radna snaga upošljava preko agencija i kroz program javnih radova. To je nedovoljno, kaže Tolić, za obim posla koji Komunalac obavlja. Nadaju se da se u narednom periodu steknu uslovi za novo zapošljavanje.